Novo druženje u parku na Kaleu namenjeno mališanima, ista scena, nova scenografija, glumci i tema i najlepša publika – deca. Posle programa mađioničara Igora Trifunova, deca Pirota mogle su da uživaju u pozorišnom izvođenju poznate bajke Uspavana lepotica, koja je imala i elemente nekih drugih priča. U predstavi igraju glumci Ana Pavlović, Aleksandra Rukavina i Nikola Simić, članovi ansambla Kofer teatra iz Beograda. Kofer teatar postoji još od 2007. godine. Krenuli smo kao grupa animatora, glumaca amatera, profesionalnih glumaca. Okupili smo se radi dečijeg smeha i da im donesemo nešto novo. A onda smo krenuli malo ozbiljnije da se bavimo samim pozorištem za decu, tako da sada imamo jedno pravo putujuće pozorište koje se bavi temama, da, tu su i bajke, ali tu su i neke malo ozbiljnije teme za mališane, tako da na našem repertoaru ima sada već 10 predstava koje mališani rado gledaju i mi uvek rado igramo. Deca su najdivnija i najiskrenija publika, kaže naša sagovornica. Oni su najveći kritičari, oni osete kada neko ne voli to što radi i kada neko voli, oni nagrade velikim aplauzom, tako da mi uvek imamo jednu tremu, pozitivnu tremu kada igramo za klince. Mnogo je lakše igrati večernju scenu jer veliki će nekada kažu ba bilo je super i kad nije bilo, a klinci ne, oni su iskreni i sa njima nema, što bi rekli, foliranja, nema laži, tako da uvek se radujemo njihovim aplauzima. Tokom realizacije Pirotskog leta organizator Dom kulture se potrudio da najmlađima pripremi šarolik i zanimljiv program. U proteklih mjesec dana mogli su da uživaju u radionici akrobatike, pozorišnim predstavama i sadržajima primerenim njihovom uzrastu. Od 9. do 11. augusta Dom kulture organizuje besplatne projekcije dečijih filmova.